to celebrate you, baby. I have to praise you like I should. Or
ovaj, i Metinov, Pogodini, ja vidim da to malo već izlazi iz nečega što... To je ono to desno, pa to meni sad je to tako. A onda smo nešto izmešali, i on stavio iz krajnje pomogne razloga neke ljude da igre koji misle da bi gledali nema veze. I tu smo se razišli jednom na svak da, tako da ovaj, ne znam, ne znam, to je počeo, pa je se mi stvari na čeho drugim zemljama, decenijama, pa se vrat je da se počeli da odlaze. Da, da li nije pričao meni jedna... Da, da. Ja mi se možda bude nešto drugo interesuje. Pitajte slobodno, nemojte se stiditi. Ja mislite da ste i bili neku perspektivu sad u ovoj, ne znam, u ovom sad vremenu. Jer nekako gledam, uglavnom su klinici vezani za nekakve, ne znam, ikrice, tako nešto, ne znam koliko iz tri, da kažem. To je samo... Mislim, vaše mišljenje, ne znam. Koji je iz tri, pa i još... Koja je najveća? Ajde, gledajte. Ninja Gordon. Zašto? Kad ih je mi to propao. Došao on u Black Pond Skip, gdje sam sam tim koji ih još da vidite. Koga je spasao? Ninja Gordon. To su kupajci koji rastaju jedni iz drugih, iz trećih, iz kreni manga, pa pretera manga, pa se manga vrati u literaturu, pa slipode čisto abstraktnu, kako kažem abstraktnu, mislim, u figurčnom smislu, umetnu, znači potpuno van, apsolutno bilo kakve komercijalne ideje, čak je kontrkomercijalan, pa se opet vrati. Pa hoće masovan, menja se priroda štanka, menja se priroda, priroda izdavaštva, samog nosača koji skrip. Onda krene koncepcijalna eksploatacija, preterana. Ko je važno? Važni su superiorci, pa da li su oni, ne znam, King Features ili su oni junaci kontrakulturne scene, da li su oni super heroji, super šonje, princip je aristotelovski uvek i cat boys ne može bi šonje da postoji od dana. Znači, to tam će ta igrana da nekam bude animiran 3D u 2D, to će da što bude šampan crno belo, ima neke veze, naravno da ima neke veze, medium je sam po sebi poruka, ali kako kažem, taj duh, ta ideja, ta vrsta vizualne narancije koju je strip oformio, ona je već doživjela, kako kažem, postavila rezultate i rašće dalje. U kontracu mi to, zašto ne mogu, zašto ne mogu. Zašto ne sam da imam koji su opravili da se priča, da strip je to uvek postavljao u nekude epizode. Sama činjenica se javnosti, da se ti dešavaš u sekvencama, u epizodama, uvidimo se u sledećem nastavku. Ona je mnoge stvari, ona učinila televiziju, pa evo ti sad je naišlo vreme televizijske serije. I meni kao vrlo iskusnom, tehničkom televizijskom profesionalcu, 5 minuta kad gledam dobru seriju da vidim, da naprijed razliku da li je serija ili film. Jer je stepen produkcije do te vremena. Ali sad 2 godine će širiti opet umetnički film, će opet da se rodi, jer će opet doći do zasićenja, postaće sve isto. Svega ima samo je količina priča ograničena. Znaš kako ovaj kako se zove Pinokio Ćale, Džepeto. Moram da mu uradi novi obrat sistem i on bude zmenovat i sa žanom ovoj i on mora da gospodin nam zvege. A ovo je jedno uloži i kaže, ja hoće pretvarati ispriču jednog. Ima jednu novu priču, fantastično. A mato je glavno, jer sve kaže, nema Pinokio, ispriče mi neku staru. Ali gledajte, to je priroda
priroda, količina priča je ograničena, ne znam. Shakespeare je, kaže pravo, nije to krađa, nego to logičan proces, uzima opet druge da zaplati. Nema količina transakcija u relativno maloj količini brojeva je relativno ograničena. Pa sad ne znam ti se zasiti o taj njeno priča, sad ti ide nemajna historika. Ti možeš krenuti sad sa ovim junacima ovam i ovam, oni mogu biti pozitivci i negativci. Može im se desiti obrtno u propasti, možeš sresti druge junake i toga najmanje uopšte nije, to je bogatstvo, to nije. Strip ima svoje mesto u vizualnim umetnostima i umetnosti u principu i nije samo vizualna umetnost, on je narativna umetnost i on je u izvesnom smislu i realistična umetnost u tom smislu da je sposoban da stvara realnosti, čak i kad je tako rano i čak i od realno veruješ, ti hoda u veruješ, zato što on ima sposobnost da stvara empatiju. Drugo, priroda to stvorila, ima nešto, to se zove chemtrail, gaming, to je robotika. I sad, što praviš robota sličnije čoveku, to ti je on antipatičniji. Zato što taj napor da postigneš tu mikrofinesu je u suštini vulgar. Ali zato toliko istarije linije, kako ti kaži, koji ima dušu, ima rezon, ima smisao, njemu veruješ, njega pratiš. I ne znam, od ovih velikih oblasta sad koji osvijene iz neke estetike i dramaturgije stripa, to je sve prošlo kroz strip. Pa kad pretere, Sin City, na primjer. Svi smo čitali Sin City. I uvek mogu ga čitati. Nešto film sam vidio jedno, mislim sam vidio drugi deo. Prekomercijalizovan. Kod tih genijskih scenografija, kod tih genijskih likova, kod tih pucačina, vraga, svi misle da je to opasno što je deca pucaju. Jo, opasno što deca sede 12 sati na lošoj stolici. To je 70% opasnosti, a drugo je što pogledaju na jeftino lošem monitoru. Znači, stvari su malo kompleksnije nego što se na prvi pogled čini. No dobro, ništa stripu neće biti. Sve dok stripađije mogu dobro da žive, a stripađije su uglavnom svet koji ume dobro da živi, zato što ume se zatvori u svoj svet. I uvek nađu načina dok postoje kakvi takvi izdavači. Ono, i nije bitno da li je strip komercijalan, konvencionalan, avangardan je, bitno je da se pričaju priče i da se stvaraju karakteri. Ali glavni aspektorni na moć stripa leži u junacima, čak ne mi u pričama, čak ne mi leži u tim tim osmišljenim simulakrumima ličnosti koji su u stranju da stvore empatiju. Da vi možete da navijete za njega, da ga mrzite, da ga pratite, imate potrebu da idete za njega. I drugi osnovni mehanizam, to je kao oni menjač u automobilu, jedno je, znači, motor je karakter, a menjač je to što je to serijalna delatnost. Većina stripova koji nemaju intenciju da budu serijalizovani, se završe u onoj uskoj umetničkoj zoni. Či dobro je zoni moći da će ti ono u jednom kavišu sa četiri sličice, koje to
disciplina, ostalo. Ah, 50 dana nedelje u godini davo ton i manir. Ne, ništa se to neće dava. Da fali sigurno, menjat će se meni, menjat će se ovaj... Uvijek postoje čara vrata, uvijek će Photoshop ili Illustrator nešto na nos, da vam zove sve panaškovi, pa se to ispravi. Pa to zavisi od talenta, od talenta i markovosti i veštine. I veštine. Illustratorska veština u principu je u kritičkoj dekadenciji, zato što smo dobili novo odločio sa tim novim medijima. Ovo je samo prolazna faza mom sinu, njenoj ćerci. To je potpuno prirodna stvar i neko što je jednom sve stilom učiti do kraja. Onda ćemo biti ispravili ovo istri u šolu, u kredu ili ne znam, algoritam vektorski ili nekom vektorski ovaj. Koji su ono objedni istri kao crtači i scenarista? Ne znam što ja ti kažem dobro. Ja sam na drugom terenu kada pravim festival s ovaj drugim filmom. I ne, dođem do 150 i nikako ne mogu da zmanjim do 100. Ja sam da znam, razumiješ. Ne znam, sad ti kažem, volio sam tebe radojicu, ne znam da znaš ko je tebe radojicu. I jako ozbiljno. Čak se dosadne svi koje ovo imate, evo da. Eto, on dosadne. On zato podne, onako minja viša. Ti uzmeš malo pa na pola pa ostaviš. Sebe si koncentrirao u životu, jedno vreme sam bio lud. Za underground, za lijepom, ono što tvrđi, što bi sad razniji, što pornografski i ovaj, ne znam, ja se između ostalog istorijom pornografije bavio, imam, moram da se pohvalim, u familiji imam dobru kolegu za to, ono, Radele Draf Nikola Nikolić je izdalo prvi crtani erotski časopis na Balkanu koji se zove Defec. Ovo je 23. i 24. godine. Kragujevac je štampan, izašlo je neka 22-23 primjerka. Karikature su uglavnom i neki začepci slik stripa. Što je ozbiljna sumnja da je on slikao karte za Vargasa. Marko je Vargas, čuveni ilustrator Timan Karti. I tada je to, zaista da je njegovo. Imao je Vokoselac. Tri gospodina, ne dva gospodina u banji, traže tri udarice, trobu da radi. Spiskao, nasledio sam omenje i majnice, pa bi ga spiskao u društvu od mene dana. Tala koća, kad bi ostavite sad. On inače morao da se šalje u odreti, da naruši javni red. I vi mislim, sad pogledajte karikature, to do te mere slatko, do te mere naivno da je prosto ovaj, kako se zove, besmislen taj puritanizam. Vreme, ali svako vreme ima nekakav puritanizam. Mađite neke zrati, ima bolavne biblioteci, u veliku par trenera. Ja, kad sam ga dokonu se prvi put probašao, baš sam se silno nabavio, a onda već došao ono zakon zaštiti države, ovo sam na najintektaciju uspeli da ga zatvore, pošto su napravno sve morali da uvijek sam bilo članke i nije više bilo da. Tako da ima puno neke u toj sklonosti kad je ču higijenski neki ono naslednih element. Šta kažete o kramu mi radili? Ko? O kramu, Robertu kramu. Oj, šta ja kažem o ovoj kramu? Neke mere moram, neke mere ipak moram da imam. To je čovjek u razne vremena i raznim prilikama voli razne stvari. Ja volim, to
to opet, kako kažem, pitanje nekog i vremena. Ali sam jako volim tvrdo, crno-beli, grafički, volim da sam stripu sa puno površina, sa malo linija, volim ekstremne uglove, itd. itd. Opet ne znam, pa najđe jedno vreme mangu nisam mogao da vidim. Ali kad uđeš unutra, kad ti vidiš te napore, kad ti vidiš te zamisli, kad vidiš tu veštinu, kad vidiš šta iza toga ide, kad vidiš šta je to sve proizvelo kulturno, sad literaturu čitam, filmsku industriju čitam, merchandising, komu se radi, volim ljubijance, šta znam, volim se mi te galijski spisnici, dva, Rusi, pomeli, malo znamo, ali ima sad jedna ekipa ljudi koja polako to sređuje. Ne znam, ja bih volao kad bi postala nekakva institucija koja bi kolektovala, koja bi spada svako volao tome negde grafike ili negde ovaj. Drugo, to što je nevjerovatno, zato što je ogromna publika i ogromna interesovanja i materijal je velik i lak se izlaga. Lak sam medijsko manipulisanje može, prosto ne vjerojatno kako neko ne neđe, pa i komercijalni interes da se tim stvarima, da se tim stvarima bavi. Eto ja, ne znam ako neko nešto zanima, kakva je što se pogleda, ajde. Pa je vrhunski donesaj svaki put kad mi je ono loše ili teško, ja sednem u vreme koji idem tamo ili vamo, sve sedeći na svoje stolice. To je strip za mene, to je za mene strip taj konceptualni aspekt stripa, ta noć empatije i naravno lepota grafike i crveža. U srednjih 20 godina sam video jedan noć film koji sam stavio do ono kraja, on se zove Ti Vrš. Tu su neki klinici u ovom snimali bezgranično, pošteno, sa apsolutno naša, jedina naša vlastnost, jedina naša moć je sloboda. Sve drugo faktički briljantno slobodno. Nisam malice, stvarno nisam malice, jer uvijek želim da uvijek krenem dobro na to. Ali su onako, baš kad je ušao u ovoj moje vreme, malo pre, nekom zaostalo, ali su drugo pravio te jugoslovenske filmove, kad već više te zemlje nije bilo, što ih nisu pravili onda kad je ona postojala, onda drugo tu je reditelj ubije. Godinama se radilo da se u ovoj sredini dokine reditelj koji je bio prvi do para, koji je bio prvi do režije, to su sve davno prežive, ne znam, možda sam nešto preskočio, ali kako se zove film, je imao naš taj uzlet sa Žike Pavlovića, sa Makarela. Tad je dostigao vrhova filma uopšte, tako. Ono, ja ne znam, vjerovatno treba da postoji, či postoji, ne postoji, ali da bi se ja nešto tu zadržao, pogotovo u današnjem vremenu, kad ja nemam fast forward, kad ja to meni sve traje dva sata, zavodim nosim 4 knjige, vidim 25 klipova i izmontiram sam 10 minuta, meni to baš onako kao jedna hobistička stvar. A inače, ne uspem da vidim 3-4 dobra filma godišnje, kad ostavim na stranu najcrđu američku komercijalnu produkciju gde mi je skoro sve isto. Film je
ima tri elementa. Da bi postao kultura. I slično se desi s ovom planu. Znači, mora bude društveno štetan, mora da bude umetnički bezvredan i mora da bude finansijski odvaz. Kad se spojite tri, ne da smeće se koliko god hoćete. Da, pogledajte kultne filmove. Odrađene jedne nacije, ne znam, do Rocky Horror Show. Znači, oni su morali da prođu kroz tu fazu da sadrže ta tri elementa. Da nagrizu dominantni kod vremena u kome su nastali da otvore prostor za novo vreme. E, takve se sad stvari relativno redko dešavaju, da sam skoro vidio dva, tri takva filma, nisu baš od skora, jer se zove Uvoz i izvoz, austrijski film, prosto raspita neko šta je to austrijska kinematografija, se mi isto grego i zavu. Svako od nas je mogao da snimi mobilnim telefonom, da je jedno ideje kako ste. Apsolutno ne bi gledalo. Ufati vas, prvo smo učili do 4-5 minuta, tera vas da ga ne gledate. Ovo kao što Kafka radi zakon svoj vreme večer, da on ne čite u knjigu, da nema, onda nema ništa. On vas prvo tako odbije po količinu publiki kad za zakon sad. Baš onako, veličanstvena stvar. Drugo što sam vidio da vađa za vreme sam se potpuno negativan je Dostojevski češki. Ono kad dođe kraj socijalizma, ne nađe posebnih sponzora, fabriku koja ima samo portira i umaška trupa i igrač za portira. Ne znam, meni što se filma tiče, aj ovako jedan ciklus do 56. 7. i nešto malo 70. ja nemam potrebu za nekom novijom kinematografijom, stvarno sam u stanju da gledam ono što se kaže crno delo i onaj kodak 427, ono što je, kako kažem, američka produkcija 50-ih do početka 70-ih godina, već onaj i sve, naravno, evropski itd. Tako neki narodi se prevare. Evo, na vrlo idealo spokoj, da sam ga već igrao na televiziji, Turci, Met. Ono što čeka voca koji sada sakuća u Met, pa u Evropi spominjao ono što mi je izvestno, plačeš. Film je za plakaj. I ima to u mnogo mislim. Kad mora da ima šalo še, da še, znači ako nije, to je podobazno, ako nema, onda nije film onako. Muškarci koji beže u prošlosti, žene koji beže u budućnosti, to su sve kvasci u filmu. Ne znam, možda nije vreme za film, za stripove. Zašto što stripove možete da proizvedete u inicijalnoj fazi sami. E sad, distribucija je mnogo važna stvar. Znači, stavač, producent je bitan koliko i autor. Nije zbrom više ni tehnički platiti postanak. Ali nije stvar u tome, vi morate da uđete da dokrećete do ruku, to su posebne strategije. Tu ne može PDF, tu mora papir. Mora papir. Kad se pojavio printer, on kompjuter kad je se pojavio, to je ovaj desk. Ljudi imamo koru gotove za papir. A niko više do papira nije ošto nego laptop. Nema. Te stvari se samo dodaju, nikad ne zakavljaju. Kažete da je uvijek vreme za strip, a ovdje u našoj zemlji baš postoje onaj porez na šum, pa i strip potpuno po to. A šum je... A mislim, neko referisuje po to kao šum. Ja ti nisam zagovornik, ja sam zagovornik sam šum, znaš. Zato što šum koji ima jako mnogo katarze, jako mnogo radosti, jako mnogo on je mlađi, malo glupi brat komedije.
ali, znaš, srećna je jedna zemlja koja je mogla da ima ključ. Pa su mi se čini, recimo, ne srećna je zemlja. Da, da, očekom se da desim. Da tu emanaciju slobode, tu emanaciju otvaranja karata na klasičan fašistički element, šta je vic? Vic je put ka slobodi, kao oslobađenje. On uvek ima blago seksualno-pornografske elemente, ali sad gde počinje veština, kad to nije urbano, kad to nije vulgarno, kad to nije jeftino, kad to nije doslovno, kad to nije banalno, kad to ima nekoliko slojeva, ne znam kao ona izreka što je došao na tačka vanku. Vanka nam se reka. Čekam, da li smo se u nekim bandama, završće da se ne mišlja. I buo problem, znači ne možemo najviše ništa naroda, koji se se narodom, kakvog nasila, od moća do buca, kako ja ću se nisam idem sam. Kupi ovdje ko stavi, snimim brano, ko vidi gde su kamere, sve dam se krenem, učim unutra. On sad zeka, prodat se da čekam nemo nizu, da pišta, pišta, padna, upali. Kaže, ovo je pička, pička, mama, krenem. Nije kič i njegov rad šunt, nešto što nam je od druge linije vrste pornografije patino. Ovo je pornografija, ali bez erotskih scena. Uvod, loš, permanentni uvod u lošu kornicu. Ne prvi deo kad dolaze akteri i pionošare na šarene kornice. Gde je erotizovanje, gde je erotizovanje svet u raznim aspektima, zato što su razne aspekte erotike brutalizovani da bi funkcionisali u funkciji propagande. Suštinska pornografija leži samo u propagandi. Zašto? Zašto je propaganda obstrukcija svesti? Obstrukcija kritičkog mišljenja, majka negativne selekcije. To je suština pornografičnosti. To što vam neko govori nema bolje od srđenata, neko govori nema bolje od hamburgera, ili nema bolje od predsednika, ili nema bolje od partije, potpuno isto. Nebitno, on vrši permanentnu obstrukciju svesti i on nije opasna jaka kompanija. Opasna je njiha, neprekidna kampanja, jer vi stvarno gledate kako da ponite pisati vašu nešu kreš mašinu i tako ne na drugu podijeku kako je ta. I onda struni, krasi vas, vlaži vas polako, stalno, stalno. I to nikakve veze s algoritmom nema, to ima veze toga da sve napravi ovcama i da zaista poverujemo da nema bolje. Ipš, pretjerivanje. To su stvari koje malo razmiču ta vrata i život čine zabavnim, veseli, pa makar na dobro primitivnom nivou i ja imam tako kažem. Evo, s ponosom kažem da imam prvo srpsko pornografo u Angliji, a sam i krvačan. Dobro. Evo,